Dobro veče, dragi gledalci, dobrodošli na kanal Put oko sveta. Kao što vidite, ja večeras spremam jedne raviole. Evo, već sam ubacila svoje raviole u kipućoj vodi da kuvam. One su još malo kuvane, tako da ću ih sada skloniti. Raviole sam punila sa pečurkama, znači sama sam ih pravila, dok se moje raviole još malo dokuvaju ispod poklopca, ja ću napraviti sos. Ja sam odlučila večeras da napravim jedan lep lagani sos za večeru. Stavila sam malo putera u tiganju, kao što vidite, dodajem maslinovo ulje. Eto tako, čekamo da nam se tigan zagreje i zatim vidjet ćete dodaću sljedeću namirnicu. Evo vidite tako, samo da se tigan, kažemo, zagreje. Raviole sam već skuvala, bit će to jedna divna, lepa večera. Vi znate da ja volim italijansku kuhinju i paste obožavam. Dodaću zelenu papriku seckanu na kockice i to ću blago prodistati na puteru i na maslinovom ulju. Ove paprike neću soliti zato što ću uzimati vodu iz raviola. Vidjet ćete, za svoj sos samo ću dodati malo bibera. Upravo dobro. Tako. Znači, sol i biber, kažem, i začine, uvek, dragi prijatelji, dodajte i koristite po vašem ukusu. Tako, znači dinstam zelenu papriku, vrlo malo, kažem, ne treba tu puno da se dinsta, nema potrebe. Ovo povrće se konzumira i u svežem stanju. Zatim što ću dodati, to je majčina dušica koju ja volim jako. I ovdje će baš lijepo da se prožima sa ovim začinima koje ću dodati kasnije. Tako, možete da dodati malo i beli luk, ja nisam, pošto je večera, pa eto, nisam htjela, prosto sam izbjegla, kažem, beli luk. Eto, tako, dragi prijatelji, to je sasvim, znači, dovoljno i dodajem neutralnu pavlaku. Evo, vidite. Tako. I sada ćemo lijepo naš sos reducirati i uvek vam govorim, znači kad kuvate pastu, da ovu vodu u kojoj smo kuvali, barili našu testeninu, ne prosipamo jer će nam voda trebati prilikom izrade sosa. Evo vidjet ćete sada, mogu već i raviole da spustim polako i vidjet ćete da ću dodati ovu vodu u kojoj sam kuvala raviole, u kojoj sam barila. Uvijek kažem, sačuvajte i dodajte tako po potrebi, vidjet ćete koliko će vam trebati za vaš sos. I sada samo reduciramo našu pastu. Večeras, kažem, evo vidite ravioli, tu su ravioli punjeni šampinjonima koje sam sama pravila. I kažem, jednom prilikom pokazat ću vam kako ja to pravim i radim. Nije teško, ali zaista trebate izdvojiti vreme, baš ako odlučite da pravite te njihove paste, pogotovo raviole ili tortelini, baš zahteva puno vremena. Sljedeće što ću da dodam ovdje u moje raviole, dodajem parmezan. Ovo nije grana padano, večeras ovo je parmezan zaneti. Da, zaneti, tako i on je jako lijepo ukusa, možete slobodno da koristite i njega, toplo preporučujem. I dodaću malo sitno seckanog pešuna. Možete da dodate, dragi prijatelji, začine koje volite. To bi bilo to, moji ravioli su gotovi za serviranje. Vidite kako su oni zaista božanstveni, sos će se još reducirati, to je toplo, ma znate kako miriše divno, fantazija jedna. E sada idemo lijepo da serviramo naše raviole. Pogledajte vi tu milinu, zaista kažem nešto božanstveno. Toplo preporučujem da napravite i da uživate u svakom zalogaju.
i osjetite i da osjetite naravno miris ove italijanske kuhinje u vašem domu. Ovo će biti zaista, zaista božanstvena večera, dragi prijatelji. Evo, vidjet ćete sada kad ja to serviram kako to lijepo fino ovo izgleda u taniru, zaista su ravioli božanstveni. Evo, dodat ću sos, kažem. Pogledajte kako je to jedna milina za večeru ili za ručak, da napravite ovako nešto za vas i vašu porodicu i da uživate. Pogledajte vi to. Zaista, kažem tako, ovaj divno miriše, prosto onako neodoljivo. Vidite kako to ove lijepo izgleda, baš. Sljedeće što ću dodati ovdje, mogu da pospem još malo ovaj sir parmenzan, vidite, eto tako. Pa još malo ovaj, da se luksuziramo malo večera, zašto da ne. I također dodat ću još malo sitno seckanog peršuna. Evo vidite, dragi prijatelji, kako je to božanstveno. E sada, pošto vi mene znate, ja volim i da dekorišem svoje jelo po starom dobrom običaju. Evo vidite kako će to lijepo da ovaj, da jedan mali cvetić tu u ove jesenje dane. Eto, tu se tako malo skrio ovaj moj cvetić, ali prosto ovaj, vidite kako je to lijepo i miriše i uzdiše. Kažem, napravite i uživajte sa vama, dragim osobama, u ovim raviolima. Bićete oduševljeni. Hvala na gledanju, srdečan pozdrav, svako dobro, do novog druženja. Kanal Put oko sveta sa Cecom. Pozdrav.